koliko su pirotske srednje škole spremne za nova zanimanja, IT sektor i nove tehnologije i kako prate potrebe tržišta. Gosti emisije, vršilac dužnosti direktora tehničke škole Milan Božić, profesorka gimnazije Irena Vidanović i profesor ekonomske škole Saša Metodijev. Samo na televiziji Pirot, emisija Pod lupom, večeras u 21 sat, uživo. Autor i voditelj Zoran Panić. Dobro večer. Videli ste najavu naše emisije, sledi novo izdanje emisije Pod lupom televizije Pirot, čuli ste našu temu. Pozdrav gledalcima, još jedan put i pozdrav našim gostima, Milan Božić, Irena Vidanović i Saša Metodijev. Dobro večer. Daće se na spisku gimnazije u Srbiji koje su izrazile želju da otvore specijalizovano odeljenje za učenike sa posebnim sposobnostima za informatiku naći Pirotska gimnazija. Šta je sa ostalim školama? Koliko su obrazovne ustanove u gradu spremne za nove izazove, da li dalje obrazujemo kadar za tržište rada i privredu, ili privredu? To su samo neka od pitanja na koje večeras tražimo odgovore od naših gosti. Kao što znate, naša emisija ide uživo i traje sat vremena. Pitanje možete postaviti na broj telefona 313-800 ili mailom office@tvpirot.rs. Dežurni u redakciji kolega Denis Ranđelović. Imamo i nekoliko priloga o tome šta kažu IT sektoru, naši sagovornici. Na početku još jedan put hvala što ste došli u studiju televizije Pirot da malo otvorimo ovu temu koja je ovih dana u javnosti, pa ne samo u Pirotu, nego u širom Srbije, dosta interesantna, posebno je aktualan taj IT sektor, gotovo da nema dana da se u medijima ne objavi neka informacija. Da vas odmah pitam kratko u tom prvom uvodnom slovu, da li su škole, da li je grad spreman za te neke nove izazove, IT sektor i nove tehnologije? Milan, izvoli. Pozdravljam vas u studiju i sve vaše gledalce. Tehnička škola je spremna. Tehnička škola je već dugo godina pažljivo birala smerove, obrazovala kadar, nabavljala opremu, usavršavala kadrove, tako da je, ja smatram da je tehnička škola potpuno spremna za te nove IT tehnologije. Gimnazija, Irena? Gimnazija takođe. Mi uvek idemo u susret novim izazovima, novim mogućnostima da se obezbedi pre svega našim đacima kvalitetno studiranje, ali isto tako sa otvaranjem ovog novog smera i mogućnost pronalaženja posla odmah posle završene gimnazije. Ekonomska škola, Saša? Najpre da vas pozdravim u ime kolektiva Ekonomske škole, vas i vaše gledalce, a naročito male maturante koji sada, nadam se, intenzivno razmišljaju šta je to što će odabrati za dalje školovanje, pa se nadam da ćemo i mi ovom emisijom da uspemo da im pomognemo. Što se tiče Ekonomske škole Pirot, mi smo i logistički, tehnički i kadrovski potpuno opremljeni i spremni da primenjujemo IT tehnologije, ali naravno vezano za ono što je naš domen rada, poslovanja i obrazovanja, odnosno ekonomske grupe predmeta. Da, ja sam rekao da imamo neke priloge. Na početku ćemo čuti prilog nedavno je održana konferencija Doba digitalne transformacije koju su organizovali Chilling Tech, Gradska uprava Pirot, Ugovorna okružna prirodna komora Pirot i Slobodna zona Pirot. Konferencija okupila više od 50 IT stručnjaka, predstavnika prirodnih subjekata i mladih iz Srbije i Pirota. Tokom ove konferencije, gradonačelnik Pirota Vladan Vasić je najavio da će lokalna samouprava u Pirotu uskoro početi da radi na izradi strategije razvoja IT industrije. Evo šta su od našu televiziju rekli gradonačelnik Pirota Vladan Vasić i Nemanja Živković iz organizacije Chilling Tech. Grad Pirot želi snažno da podrži razvoj IT sektora u Pirotu, ne samo zato što je to možda moderno ili zato što se nekom čini da treba. Ne, nego zato što Pirot ima potencijala u tom sektoru i želimo da promovišemo ljude koji se time bave, želimo da omasovimo taj pokret iz mnogo razloga. Najpre vrši se transfer znanja, drugo ljudi mogu da rade od kuće bez da odlaze u inostranstvo, treće to su profesije sa visokim platama koje su potrebne Pirotu i na kraju krajeva time stvaramo infrastrukturu za privlačenje novih investicija. Mi smo formirali komisiju pre nekih godinu i po dana za razvoj IT sektora koja je trebala da analizira stanje i prve ideje koje su nam oni rekli jeste da je potrebno da unapredimo internet infrastrukturu. To se već radi, uveliko se radi, mi očekujemo da potpišemo ugovor sa dva internet, novo internet dobavljača, to je Exanet i SBB.
Druga je ideja je bila da se oformi jedan co-working prostor, znači zajednički prostor gde bi mogli ljudi da rade, da koriste ove beneficije brzog interneta, umrežavanja, razmene ideje, i to ćemo takođe uraditi, mada već određeni prostor imamo, ali ćemo ga osavremeniti da bude još bolji. Radi se o prostoru Kancelarije za mlade u okviru sportske hale Kej. Pokušamo da i Zip centar dodatno osavremenimo u tom pogledu. I u toj nameni, ali i u drugoj nameni turističke svrhe, radimo i Zip hotel, znači hostel, pravilno je rečeno, za mlade. I ono što je najbitnije, ove godine ćemo napraviti jedan značajan pomak, a to je izrada strategije za razvoj IT-a, jer sve ove mere koje sam rekao su proizašle iz razgovora i ideja. Želimo da mnogo ozbiljnije sagledamo stanje IT sektora u Pirotu i da imamo još neke nove mere i ideje da implementiramo to u daljem periodu. Svesni smo činjenice da i ograničenja koje Pirot ima da nismo univerzitetski grad, da je razvoj IT-a pre svega zasnovan i da prednjači u Novom Sadu, Beogradu i Nišu, ali želimo da budemo jedna od sredina, lokalnih sredina, gde će se osim tih velikih centara razvijati IT sektor mnogo brže nego u drugim delovima Srbije. I to su naše namere i nadam se da ćemo u narednom periodu i uspeti u tome. Tema konferencije je doba digitalne transformacije, dakle, želimo nakon one početne konferencije koja je bila pre godinu dana, da ovom konferencijom praktično zaokružimo rad u prošloj godini i Ćilim Teka i cele lokalne zajednice, s obzirom da mi radimo baš na tome da modernizujemo lokalnu zajednicu i s obzirom da je digitalna transformacija nešto što zahvata živote svih nas, i to će tek biti tema u Srbiji. Ovo je prva konferencija na tu temu ove godine, ali bit će ih još. Želimo da uključimo sve subjekte prirodnog života, dakle pojedince, kompanije, lokalnu samoupravu i uopšte obične građane. Dakle, svi smo zahvaćeni tom nekom četvrtom industrijskom revolucijom koja je, možda smo svesni, tek 10% te revolucije. Dakle, tek će to dostići neke razmere koje ni ja ne mogu da zamislim koji sam u tog sektoru, a kamoli neko koje je van toga. Međutim, bitno je da pričamo o tome i da ljudi budu svesni promjena koje nastaju kako bi mogli da im se što lakše prilagode. Čuli smo prilog koji smo nedavno snimili, smo sagovornike kad je bila ova konferencija, a evo danas informacija najnovija iz medija šta nude IT odeljenja u gimnazijama. Ukupno 71 gimnazija u Srbiji izrazila je želju da otvori specijalizovano odeljenje za učenike sa posebnim sposobnostima za informatiku i računarstvo. A ko će tu priliku dobiti, znaće se po objavljivanju konkursa za upis u srednje škole. Đaci koji nameravaju da konkurišu za upis u IT odeljenja mogu da se prijave od 11. do 14. maja u nekoj od ovih gimnazija, a prvi ispiti biće organizovani 3. juna u 13 škola, čiji se spisak nalazi na sajtu Ministarstva prosvete. Đaci će polagati prijem iz matematike, na kojem će biti zadaci sa srednjeg i naprednog nivoa, rekao je pomoćnik ministra prosvete za digitalizaciju Saša Stojanović, prenose mediji. Dakle, Irena, gimnazija, da li će se vaša škola naći na tom spisku, pošto znamo da smo, mi smo nedavno o tome izveštavali, imali smo razgovor sa vašim direktorom škole, da gimnazija izrazila želju da se ove godine otvori 5 odeljenje, je li tako? Informatike za decu sa posebnim sposobnostima. Da. Koliko je to, dakle, izvesno, imali, da kažemo, zelenog svetla? Izvesno je. Preko 70 škola izrazilo želju, a odobrenje su dobili 58 škola, među tim školama i naša gimnazija. To je u stvari smer, gimnazijski smer. Kako se tačno zove? To je IT odeljenje za učenike sa posebnim sposobnostima za informatiku. Ideja je, naime da kažem da u 8 gimnazije u Srbiji već postoji od prošle godine to odeljenje, a Ministarstvo prosvete prepoznaje, kao što je rečeno, potrebe da se obrazuje u ovoj oblasti, IT oblasti, kadar, i onda je to dozvoljeno da sve one gimnazije koje su izrazile želju i otvore to odeljenje. Za razliku od nekih drugih smerova, ovo je gimnazijski program koji je obuhvata u to četvorogodišnje školovanje preko 900 časova informatičkih predmeta, ali isto tako ne zanemaruju se i oni opšte obrazovni gimnazijski programi koji su takođe prisutni. I ideja je da se ovi učenici pripreme za
dalje školovanje u IT sektoru, ali isto tako da mogu da se bave i drugim oblastima u daljem, kažem, visokom obrazovanju i da tu koriste svoje te digitalne kompetencije koje stiču na ovom smeru. Vi ste profesor informatike i matematike u gimnaziji, da li se, da kažemo, vi posebno radujete tome što ćete dobiti, da kažemo, odeljenje baš iz struke? Naravno, kako da ne, svi se radujemo. Da. Ima li interesovanje već, da li se, to se već zna, verovatno se to čulo u gradu, da li već ima interesovanje? Da, od prošlog vikenda u našoj školi se organizuje besplatna priprema osmaka za polaganje prijemnog ispita. Specijalno su organizovani đaci za, organizovani časovi za đake za ovo odeljenje, gde se vežbaju zadaci sa tog srednjeg i višeg nivoa koji će biti na tom prijemnom ispitu. Prijemni ispit je iz matematike. Da, to smo malo rekli, je teži da u odnosu na onaj, da kažem, redovni završni ispit. I iza njih je organizovana ta pripremna nastava i imamo preko 20 učenika koji već se pripremaju. Tako da sve zavisi od toga koliki broj se prijavi za to odeljenje i onda će da se otvoriti, da, sve ostalo, da, znaćemo, da, samo da kažem još nešto da kažemo samo, IT odeljenja će imati do 20 učenika koji će na časovima informatičkih i programerskih predmeta deliti na grupe. Škole su opremile kabinete za ovaj vid nastave, a nastavnici informatike bit će tokom leta obučeni za nove predmete. Tako je. Dobro. U stalnoj smo komunikaciji sa predstavnicima iz ministarstva. Imamo obećanje da će to edukacijom sve biti rešeno u toku leta da bi se dobro dočekao 1. septembar spremno. Spremno, da. Milo je tehnička škola, znamo da, pošto nam je pod naslov između ostalog ove naše teme i kako se prate potrebe tržišta, znamo da vaša škola, da kažemo, na neki način godinama prati neki način zahteve potrebe tržišta. Ja sam o tome i ranije izveštavao. Bilo je slučajeva da su neki vaši učenici tokom školovanja dobijali, kažemo, zaposlenja, da ste otvorili pre čini mi se koliko 10 godina ili manje smer mehatronike, jel tako, to je upravo braći... Mehatronika je otvorena 2008. godine. 10 godina, i ona je otvorena po uzoru na školski sistem Austrije, da kažem. Dobro. Da je plan i program iskopiran. Tada je grupa naših profesora išla i upoznala se sa načinom rada tog smera u Austriji. I sve je to primenjeno i implementirano, da. I pokazalo se kao uspešno. Sa opremom koja je identična sa opremom iz Austrije. Dobro, vi ste od skora na čelu tehničke škole, ali ste profesor dugogodišnji, da kažemo, u ovoj školi. Da, ja sam predavao i na mehatronici, da, i na informacionim tehnologijama, tako da mi je to vrlo poznato. Da. Imate li neke podatke, znači, od te generacije koje su završile upravo taj smer? Gde su nalazili zaposlenje? Ja sam bio razredni pre 3 godine u odelenju, u mehatroničarskom odelenju, i pratio sam detaljno to odelenje. Polovina tih učenika je našla posao u struci. Bilo u Pirotu, bilo van. Dobro. To je, recimo, The Company, Tigar. Tigar je posebno zainteresovan za mehatroničare. Čak je postojala i želja Tigra da... Mislim na Tires. Mislim na Tigar Tires, da. Dobro. Da se otvore dva odeljenja mehatroničara, ali tu zbog neke školske politike se to nije desilo. Svi oni rade u struci, polovina odeljenja je na studijama. Što se tiče informacionih tehnologija, oni kompletno idu na studije. To bih ja hteo da istaknem, da iz tehničke škole učenici mogu da studiraju bilo koji fakultet. Dobro. Čak i sociologiju, čak i psihologiju, čak i dramaturgiju imamo i tamo. Dobro. Svoje đake. Nešto ja mogu da nabrojim smerove. To ćemo kasnije, samo da kažemo, da li imate, znači, nešto sad u vidu, neki nagoveštaj otvaranja nekog novog odeljenja? Jeste nešto tražili od ministarstva, neki zahtev? Za sada nismo imali nikakav zahtev prema. Možda u nekoj daljoj budućnosti to bude tehničar za obnovljive izvore. Ali ponovo ćemo... Zaista, znači nešto novo, da. Nešto novo i vrlo lepo, ali ponovo ćemo to da detaljno izvagamo, da vidimo kakva je mogućnost za zapošljenje i tako. Ali ako bismo išli na novi smer, to bi bilo još jedno odeljenje
tehničara za obnovljive izvore. Ekonomska škola, koliko, da kažemo, Saša, ona prati isto zahteve, da kažemo, tržišta? Ja nisam prikupio podatke ovoga puta sa filijale NSZ da vidim koliko, recimo, ima kadrova nezapošljenih iz ekonomske škole, iz gimnazije, tehničke škole, ali vi to možda vi to znate. Odnosno, da kažemo u ovom trenutku na početku, prema što kažemo uopšte o smerima koje obrazujete u svim školama, u vašim školama, ima li ekonomska škola nešto da kažemo novo, da saopštimo neku ekskluzivu, neko novo odeljenje u našoj emisiji Pod lupom? Da, imat ćemo u narednom segmentu emisije, imat ćemo i ekskluzivu, a za sada mogu samo da kažem da ekonomska škola ima izuzetno dobru saradnju sa svim privrednim subjektima u našem gradu i okrugu i da pratimo zaista sve ono što je potreba tržišta. Sa Nacionalnom službom za zapošljavanje također smo u, da kažem, kontinuiranom kontaktu, tako da u principu se trudimo da sve ono što su zahtevi budućih poslodavaca naših učenika, da to i ispoštujemo, pa u skladu sa tim i stalno se trudimo da inoviramo smerove u ova dva područja rada koja su prisutna u našoj školi. Dobro. Da kažem gledaocima da prate emisiju Pod lupom, da je tema koliko su pirotske srednje škole spremne za nova zanimanja, IT sektor i nove tehnologije i kako prate potrebe tržišta, da su naši gosti vršile dužnosti direktora tehničke škole Milan Božić, profesorka gimnazije Irena Vidanović i profesor ekonomske škole Saša Metodijev, da mogu da postave gledalci pitanja našim gostima. Kao što znate, emisija ide uživo. Dežurni kolega u redakciji Denis Ranđelović primit će vaše pitanja koje se odnose upravo na ovu temu. A sad predlažem da čujemo još jedan prilog. Obrazovni centar Moj izbor osnovan je prošle godine. U okviru centra organizuju se različite obuke, pre svega u oblasti IT sektora. Cilj je da se u naredne dve godine obuči 500 ljudi iz Pirota. Prvim polaznicima ovih dana su dodeljeni sertifikati. Prilog kolege Denisa Ranđelovića. Sertifikate je dobilo 15 polaznika osnovnog i naprednog nivoa informatičke obuke. Polaznici kažu da im stečena znanja mnogo znače. I profesori poput đaka stalno uče, napreduju i eto, svo to naše znanje želimo da primenimo u nastavu. Šta ste sve naučili tokom ove dvomesečne obuke? U toku ove dvomesečne obuke ja sam eto naučila kako da kreiram web sajt, onda kako da upravljam društvenim mrežama, kako da upravljam mailovima, o internet marketingu. Učili smo 4 oblasti, Windows, Word, Excel, internet mreže. Imala sam neko predznanje, ali sam, zahvaljujući ovoj obuci, usavršila svoje znanje i samim tim rezultati su to i pokazali. Posle uspešno završenog prvog ciklusa obuka, u planu su i nove, kaže Bojan Manić iz ovog centra. Mi smo imali polaznike od, da kažem, srednjoškolaca koji su skoro završili srednju školu do ljudi u zrelim godinama, tako da nismo imali ograničenja po pitanju godišta. Naš slogan je da je čovjek mlad onoliko koliko je spreman da uči nove stvari. Naš cilj je, kao što znate, bio da obučimo 100 ljudi za IT sektor u Pirotu. Sada nastavljamo još jače ka tom cilju, uvodimo nove obuke za naše sugrađane, imaće obuku iz Java programiranja, grafički dizajn i računovodstvo, tako da to su aktuelne teme i mislim da će značiti ljudima u lakšem pronalasku zaposlenja. Prijavljivanje za naredne obuke je putem internet stranice centra do 10. aprila. Manić se zahvalio ekonomskoj školi koja je centru ustupila prostorije za realizaciju ovih obuka. Direktor škole Marijan Ćirić kaže da škola pored formalnog veliku pažnju posvećuje i neformalnom obrazovanju i da u ovoj obrazovnoj ustanovi postoje programi dokvalifikacije i prekvalifikacije. Osim toga, naša škola je veoma aktivna i u tim programima obuke, što kao partner Nacionalnoj službi za zapošljavanje. Znači, imali smo programe gdje su naši profesori bili predavači, program iz računovodstva i engleskog jezika. Ovog puta smo imali priliku da budemo partner, da stvorimo tehničke i materijalne uslove za održavanje ove obuke. Znači, prepoznajemo potrebu tržišta rada, potrebu tih ljudi kojima je potrebna ta obuka. Iz obrazovnog centra Moj izbor kažu da im je cilj da se do 2020. godine u Pirotu u ovoj oblasti obuči 500 ljudi. Da, čuli smo ovaj prilog. Sertifikate je dobilo 15 polaznika.
Čuli smo ovaj prilog koji je pripremio kolega Denis Ranđelović, to je, da kažem, još jedan doprinos razvoju IT sektora u našem gradu. Sad, dakle, otvaramo priču, malo ćemo sada po školama da idemo vezano za obrazovne profile koje, znači, vi imate. Tehnička škola, koliko ja znam, ima tri područja rada, tako mi ove? Tako je. Da kažemo koji su. Ja bih pre toga htio da istaknem da su svi ti smerovi verifikovani od Centra za unapređenje obrazovanja i vaspitanja, i da taj naš najmlađi smer elektrotehnička i informacijnih tehnologija je u petoj godini. Tako da smo preležali sve te dečije bolesti koje se dešavaju na početku. Koji je najstariji smer? Najstariji smer, pa ja mislim mašinstvo, da... Oblast mašinstva ili... Pa možda i mehatronika, sa dosta toga se umeđu vremenu izmenjamo. Dobro, znači imate mašinstvo, autotehniku i saobraćaj. Tri područja, da, elektrotehnika, mašinstvo i saobraćaj. Šta obrazujete se? U okviru područja rada elektrotehnike mi imamo elektrotehničara za informacijne tehnologije, imamo tehničara mehatronike, imamo elektrotehničara za elektroniku na vozilima. U okviru područja rada mašinstva imamo tehničara za kompjutersko upravljanje i u okviru područja rada saobraćaja imamo tehničara drumskog saobraćaja i vozača motornih vozila. Koliko ukupno da učenika imate trenutno? Pa za, mislite, ukupno u školi? Da, u školi. 655 učenika imamo u školi, a planiramo da upišemo 180. To sam te da vas upravo pitam, znači još nemamo plan upisa, jel tako, još nije poznat. Nema promjene kod vas? Za sad nema promjene. Nema promjene, dobro. Pa mi smo prošle godine od ukupnog broja osmaka imali prema našoj školi 66% prvih želja. Tako da nismo hteli ništa da menjamo. I ako bismo menjali, to će da bude u nekoj daljoj budućnosti, spomenuo sam vam ovaj smer. Ali to ponovo treba da se izvaga i da se vidi kako će. Dobro. Gimnazija ima isto dva smera, je li tako? Do sada, da. Do sada i ovo je treći, da kažemo, potencijalni. Dva odeljenja jezičkog smera, dva odeljenja matematičkog, od koga je jedno bilingvalno na francuskom jeziku i sada ovo peto, znači IT odeljenje za učenike sa specijalnim sposobnostima za informatiku. Ja moram da kažem, nedavno smo mi izveštavali kad su bili predstavnici NIS-a koji su pomogli opremanje ove učenice za ruski jezik. Gospođa iz NIS-a je, koliko se ja zapamtio u našem prilogu, je pored ostalog rekla da je raduje činjenica što gimnazija ima bilingvalno odeljenje, ali možda je to nagovešte da će dobiti još jednu perspektivi, a to je rusko-srpsko odeljenje. Koliko je to, Irena, znam, vi niste, znači, direktor, vi ste, znači, profesor škola, ali čisto verovatno znate naš nešto. Imali zaista, da kažemo, realnih osnova da gimnazija dobije to, da kažemo, još jedno bilingvalno rusko-srpsko odeljenje? Pa zašto da ne, kažem, svi smo, prihvatamo sve... Izazove. Da, izazovi i svi žele da urade najbolje, kako trudimo se u stvari da radimo najbolje, i zašto da ne ako za to ima potrebe i ako ima interesovanja. Jedna od retkih škola u Srbiji u kojoj se pored engleskog i francuskog uči ruski jezik, je upravo Pirotska gimnazija. Da se malo osvrnemo na bilingvalno odeljenje, to je, koliko ja znam, znači sad čini mi se treća generacija, tako? Ne. Ne. Do sada je bilo... Dobro, ja sam pogrešio, dobro. Ove školske godine je upisana šesta generacija. Šesta generacija, dobro. Da, bilingvalna, to je 2017-18 školska godina. I to je gimnazijski program za prirodno-matematički smer, ali se iz predmeta biologije, hemije, informatike, geografije, 30% gradiva je na francuskom jeziku. Ima li nagovešta da će biti možda još koji predmet na francuskom jeziku, osim ovih pet, je li tako? Biće, da. Sociologija je već u pripremi, matematika takođe. Kod nas svaki profesor ima mogućnost da uči francuski jezik ako to želi. Među njima ste i vi, koji, da kažemo, godine vidite na usavršavanje francuskog jezika u Viši, je li tako? Tako je, svake godine. Hoćete li ove godine ići? Ove godine, mislim da ne, prošle godine sam bila, opet ne možemo svi da idemo svake godine, ali tako, dogovaramo se.
Provodimo dve ili tri nedelje u Višiju, usavršavamo jezik, imamo obavezu da položimo te ispite DELF, međunarodne ispite za francuski jezik. I isto tako svake godine grupa đaka odlazi u Viši na nedelju dana isto u Centar za učenje francuskog jezika Kavilam, gde oni takođe imaju mogućnost da svoj francuski jezik podignu na viši jezik, na viši nivo. Ajde, vaše iskustvo kao predavača u ovom odeljenju na francuskom jeziku. Vrlo pozitivno da vam kažem. Đaci kada dođu iz osnovne škole, oni su već jako dobro pripremljeni. To su oni učenici koji vole francuski jezik pre svega, ali isto tako i žele da uče na francuskom nešto što nije deo predmeta francuski jezik. Oni imaju mogućnost da sa tom dvojezičnom diplomom iz gimnazije bilingvalnog odeljenja mogu da upišu studije u Francuskoj, što evo već imamo neke đake koji su... Da, to su da imate već tako neki... je, jedna učenica, Cvetković Danica, je primljena na univerzitet u Clermontu. Ona će sada od jeseni studirati prve godine, a ima još nekoliko učenika naših đaka koji su prvu godinu studija završili ovde u Srbiji, ali će drugu, treću godinu da idu u Francusku i to je, mogu, znači odmah da upišu tamo, mogu posle druge godine, treće, mogu da upišu master studije u Francuskoj ravnopravno sa Francuzima, znači sa stipendijama, besplatno školovanje. To sam trebao da pitam upravo. Da. Znam kad je ranije bila promocija ovog vašeg odeljenja, da je bilo reči da je francuska vlada spremna da daje stipendije našim đacima koji uče, da kažemo, francuske fakultete, koji upišu francuske fakultete. I to svi fakulteti, znači oni priznaju sve ono što oni polažu i završe te godine studija u svojoj matičnoj zemlji, znači iz Srbije. Jedino za studije medicine moraju da krenu ponovo iz prve godine, od prve godine tu ne priznaju. I samo još nešto, malo pre Milan govorio za tehničku školu, sad još se ne zna upisna politika, ali koliko vi otprilike upisujete učenika, da kažemo sad imat ćete pet odeljenja? Da, pa do sada je bilo četiri odeljenja, znači tu u jezičkim odeljenjama bude oko 50-ak učenika. Dobro. Mada ima 60 mesta, matematičko odeljenje bude i preko 30 učenika, u bilingvalnom odeljenju oko 20 učenika, što je optimalno za rad jezičkih grupa i za... Dobro, Mila reče malo pre, znači da je prošle godine kad je bio upis, da je, kad su popunjavane liste želja, 66% svršenih osmaka je prva želja bila tehnička škola. Ostali su bili kod vas, kako je kod vas bilo interesovanje? Da, bilo interesovanje. Naravno, popunjeno je upravo... Sve, da, upravo na okudu. Ekonomska škola. Šta, dakle, Saša obrazuje ekonomska škola i sad otkrijemo tu ekskluzivu, konačno, već smo na polovini emisije, koji će novi smer dobiti ekonomska škola? Da. Pa ovako, ekonomska škola će ove naredne školske godine 2018-2019. upisati četiri odeljenja i to u dva područja rada. Ekonomija, pravo i administracija tri odeljenja i trgovina, ugostiteljstvo i turizam jedno odeljenje, ugostiteljski, odnosno kulinarski tehničar. Znači, očekujemo da upišemo 120 učenika i neko iskustvo iz prethodnog perioda višegodišnjeg nam govori da nikad nije bilo problema oko upisa. Uglavnom su i kod nas učenici do treće želje, znači, bilo zavisno od smera koji im se učini atraktivnim, tako da nije bilo problema oko toga, nadamo se da će tako i sada biti. U području rada ekonomija, prava i administracija upisat ćemo kao i do sada finansijski administrator, jedan smjer koji se zaista pokazao ekskluzivnim s obzirom da se radi po metodama i principima kao što se radi u Nemačkoj. To smo dobili zahvaljujući nekada GTC-u, sada GIZ-u, i imali smo prilike da idemo i na obuke, seminare, da praktično primenjujemo ono kako se radi u Nemačkoj, što reče malo pre i kolega, da na taj način i mi ovde izvodimo nastavu. Također ćemo upisati odeljenje koje je klasika, ekonomski tehničar. Od kako postoji ekonomska škola, to odeljenje zaista se pokazalo kao uspešno i što se tiče zapošljavanja... I to je tradicija, da. Tradicionalno. I što se tiče zapošljavanja odmah po završetku srednje škole, a i što se tiče nastavka školovanja na bilo kom od fakulteta društvenog usmjerenja.
I sada nešto što je najnovije, što smo aplicirali kod Ministarstva prosvete. Je to izvesno? Pa može se reći da je skoro izvesno, s obzirom da u pitanju su dani kada ćemo dobiti zeleno svetlo. Aplicirali smo, kažem, kod Ministarstva za smer službenika u bankarstvu i osiguranju. Neke prve povratne informacije govore da će to biti regulisano na najbolji mogući način. Mi smo dobili podršku pre svega lokalne samouprave, partnera sa kojima obavljamo, kod kojih vršimo i praksu, odnosno naši učenici obavljaju praktičnu nastavu i jednostavno mislimo da je zaočekivati da to možda u narednih nedelju dana stigne to odobrenje da se taj smer može upisati u našoj školi. Također smo imali izveštaj prosvetnog inspektora koji je pozitivan. I dao zeleno svetlo. Tako je, pozitivan je. A hoće li biti, da kažemo, učenika i hoće li biti sutra posla za njih? Šta mislite? Naravno, neka iskustva i razgovori sa privrednicima, pre svega sa tim bankarskim sektorom i osiguranjem, govori da trenutno se zapošljavaju neki drugi smerovi tamo i da se ipak ukazala potreba da se ovaj smer upiše i da će, s obzirom da u Pirotu i uopšte u našem okrugu nije bilo tog smera, 30 učenika u jednoj generaciji će biti sasvim zadovoljavajući broj i da mogu da sutra, naravno, po završetku školovanja mogu da očekuju i uposlenje. Kad sam već, da kažem, o tim novim smerovima, evo sad samo da kažem još jednu informaciju, ja sam danas razgovarao sa direktorima Mlekarske škole i Srednje stručne škole oko, da kažem, potencijalnih novih zanimanja, evo što kažu u Mlekarskoj školi. Ona planira da otvori novo zanimanje operater u prehrambenoj industriji, pored postojećih zanimanja prehrambeni tehničar, mlekar, mesar i pekar, to je zaista nešto novo. A Srednja stručna škola je Ministarstvu prosvete uputila zahtev za otvaranje novog smera tehničar za industrijsku farmaciju. Prosvetni inspektor je dao, prema rečima direktora, pozitivno mišljenje, ali konačnu reč daje Ministarstvo prosvete. U ovoj školi sada postoje dva zanimanja, tehničar zaštite životne sredine i tehničar za polimere. Ukoliko Ministarstvo odobri ovo novo zanimanje, bilo bi praktično ukinuto zanimanje tehničara za zaštitu životne sredine, rekao nam je direktor škole Dragoslav Mančuk. To su dakle neka nova zanimanja koja su potencijala, koja su, sudeći po izjavama naših sagovornika, i izvesna. A malo pre je Milan pominjao neke iskustva iz Nemačke oko otvaranja odeljenja mekatronike, pa sad moram da vas odmah pitam, koliko su, pošto sve škole sarađuju sa školama iz inostranstva, koliko su ta iskustva i saradnje sa inostranstvom dragocena za vaš rad, za praćenje novih tehnologija, novih smerova, novih zanimanja? Znamo da je ekonomska škola sarađuje sa školom iz Švecingena, je li tako? Kako se zvaše? Karl Theodor Švecinger. Gimnazija, već to znaju svi, Francuska, Rusija, Makedonija i Rumunija, čim se bile jedno vreme. I tehnička škola je sarađivala sa školom iz Celja u Sloveniji, je li tako? Tako je. Koliko dakle su ta iskustva, da krenemo Milane od vas redom, znači dragocena da primenimo to kod nas? Su veoma značajna jer smo mi dobili opremu koja je identična sa opremom koju koriste ti mladi Austrijanci. Ta oprema se meri u stotinama hiljada evra. Mi recimo imamo robotsku ruku koja vredi 20.000 evra, znači samo jedan uređaj, prava industrijska ruka. Onda imamo opremu za pneumatiku, pa opremu za hidrauliku, pa onda motore i sve to vrlo praktično, tako da đaci ta svoja teorijska znanja mogu da primene u realnim slučajima. Sad tu postoje dve varijante. Ili dobiju projektni zadatak gde oni treba da izvrše neku automatizaciju, ili mi kao profesori njima dajemo kvar, a oni pronalaze kvar. A cilj toga je da se oni pripreme da rade u industriji koja je visoko sofisticirana. Da, jer više industrija nije takva da ljudi stoje u nizu i svako radi po jednu operaciju, već su sve te mašine visoko automatizovane, preko PLC-a programirane, pored svake mašine stoji računar, on šalje podatke serveru i u svakom trenutku sa jednog mesta se podaci slivaju. Vidimo kadrove iz vaše škole vezano za neka od vaše zanimlje. Ovo su kadrovi vezani za smer, ne za mehatroniku, nego za
tehničar za kompjutersko upravljanje. Dobro. I ovde je u pitanju programiranje. Znači, nije programiranje vezano samo za IT. Vi imate programiranje u mehatronici koje je vezano za upravljanje mašinama. Koje se koriste u industriji. Da. A ovo je upravljanje CNC mašinama, gde učenici prvo prave 3D model. Znači, oni modeluju predmet. A kada modeluju predmet, onda prave G-kod. Znači, to je kod koji služi za upravljanje mašinom kako bi se izradio takav deo. Dobro. Gimnazija Irena... Ja bi se samo vratio na IT, pošto vidim da je to glavna... To nam je glavna tema. Glavna IT, tema je IT. Što se tiče IT-a, naši đaci ne čekaju posao, već posao čeka njih. Oni rade već u četvrtoj godini, mogu da se zaposle, to su različiti timovi gde oni rade deo posla. Deo posla rade stručnjaci, recimo, iz drugih zemalja i oni su objedinjeni i čini jedan uspešan tim. Dobro. Ima puno toga što se uči. Mislim, programiranje je vrlo širok pojam. Oni kreću, recimo... Ima li sutra posla za njih? To da vas ja pitam. Posla ima previše za njih. Posla ima previše za njih. Čak oni mogu, recimo, posle srednje škole da se specializiraju. Ja mogu da vam nabrojim šta je sve programiranje. Za jedan deo programiranja i da postoje... da se specializiraju... Samo da kažem, Milan, izvinjavam se, mi ćemo kad bude poznata upisna politika, praviti posebne razgovore sa svim školama i tad ćemo zaista prezentovati sve ono što škole nude. Samo još jedna rečenica. U okviru tih planova i programa, sad da ja to ne čitam, pošto imate na sajtu, mi smo implementirali svetski priznate kurseve. Pa recimo, ako je predmet... informacijni sistemi i baze podataka, mi smo tu uveli kurs Oracle. Oracle je svetski priznata firma. Ja sam sertifikovani instruktor za Oracle i tako da smo mi ubacili taj materijal u vezi. Završen kurs je, može da se stavi u CV-u i on je priznat svuda u svetu. I otvara vrata, tako je. Što se tiče, recimo, mreža, mi koristimo materijale Cisco Akademije, koje je isto standard po tom pitanju. Kad su u pitanju operativni sistemi, mi koristimo LPIC 1 i LPIC 2 kurseve, koji kada se polože, dobije se sertifikat za Linux administratora. Tako da smo sve te najbolje svetske kurseve provukli kroz taj naš materijal i ti kursevi su na engleskom. Znači, deca prate materijal na engleskom. Također se trudimo da ih uputimo na to samostalno učenje, da oni znaju gde da traže materijal, da traže forume i da trudimo se da ih osamostalimo u daljem radu, jer oni će sigurno morati da uče celog života ako se bave... Naravno, tim posao. Nema kraja. Da. Gimnazija iskustva Irena, saradnje sa školom iz inostranstva. Saradnje sa... uvek kada bude ta razmena učenika, onda se razmenjuje i mi sarađujemo sa kolegama, učimo puno od njih, ali isto tako i oni od nas. Kako oni sprovode konkretno bilingvalnu nastavu, na koji način to rade, jer je u onom uputstvu to dato da je to 30% nastave, ali to se uči tako kako se radi. I konkretno, recimo, škola Orce Nikolov gimnazija iz Skoplja ima bilingvalnu nastavu i na engleskom i na francuskom i oni imaju mnogo više iskustva od nas. Uvek kada odlazimo, mi spremamo neke naše prezentacije, časove, oni kad dolaze ovde, tako da je razmjena iskustva jako bitna. I dragocena, da. I dragocena. Ekonomska? Ekonomska škola ima partnersku saradnju u okviru projekta Partnerstvo na delu sa školom Karl Theodor iz Švecingena, Nemačka. Ta saradnja datira iz 2010. godine i do sada je pokazala samo pozitivne rezultate, a obavlja se tako što naši učenici i profesori gostuju kod njih jedne godine, nedelju dana, i prisustujemo naravno izvođenju nastave, svim njihovim časovima, učimo te nove metode, onda sledeće godine uzvratna poseta dece i profesora iz Nemačke našima i mogu vam reći da sama ta poseta, ja sam imao čast i zadovoljstvo da prvu ekipu naših učenika vodim u Nemačku i da prisustujem tim časovima gde se primenjuje takozvana aktivno orijentisana nastava,
koju smo mi... Što to znači? Mogli smo da vidimo to na seminarima. Imali smo zaista veliki broj časova obuke za tu aktivnu nastavu, jer je trebalo na neki način ohrabriti profesore da se oslobode onog ex-katedra predavanja, koje znamo svi kad smo bili učenici kako to izgleda. Ovde se radi o tome da se učenik stavlja u centar pažnje i aktivnosti, a naša uloga je samo inicijatora i moderatora. Naravno, treba dobra priprema takvog časa, nakon toga se učenicima podeli. Da li će to biti grupni rad, rad u parovima ili kako god, oni su tu da rešavaju problem, taj inicijalni impuls koji smo im i zadali, a da ih mi vodimo, odnosno usmeravamo ka očekivanim ishodima. Mogu da kažem da iskustva govore da učenici vrlo rado prihvataju to, da je nastava mnogo, mnogo zanimljivija, jer, kažem, baš oni aktivno učestvuju, ali puno znači to što smo bili i prisustvovali u tim časovima u Nemačkoj, a znamo da Nemačka i obrazovni sistem i privreda da, kako stoji, da, suvišno jasno. Je govoriti o tome, i to je na neki način ohrabrilo i nas, i mogu da kažem da zaista ogroman broj profesora primenjuje tu aktivnu nastavu. Dobro, stigle su već pitanja, prego što krenemo na taj deo koji je za mene posebno interesantan, pitanje gledalaca. Može samo još? Da, kaži mi. Ja bih samo teo da dodam da naša škola neguje svestrano obrazovnu ličnost. Mi stalno osvajamo nagrade iz elektrotehnike, elektronike, digitalne elektronike, da. Programiranja. Sad smo prvi, recimo, iz programiranja mikrokontrolera. Naš mentor je prvi kad je u pitanju multimedija. Ali imamo i treću nagradu iz sociologije, na primjer. Što za tehničku školu je veliki uspeh. Da, veliki uspeh. Pa onda iz engleskog, pa onda iz srpskog na knjižnoj olimpijadi. Sad naši đaci idu na republičko takmičenje, prošle godine su bili u vrhu, drugi, da, treći. Da. Tako da vodimo računa o kompletnom obrazovanju, da. Sad prelazimo da čujemo Miloša Colića iz ZIP centra, s njim je razgovarao kolega Denis Ranđelović. Neki od korisnika ZIP centra upravo su i IT stručnjaci. Iz vašeg ugla, koliko je potrebno da se i dalje radi na unapređenju IT sektora u Pirotu? Pa definitivno je potrebno ulagati u IT sektor zato što mi moramo pratiti potrebe društva u opštem nekom smislu. Jedna IT agencija kod nas radi od samog početka. Ja neću kao laik ulaziti u to šta rade, ali razvijaju mobilne aplikacije, imaju svoje klijente van zemlje i mislim da je to nešto predivno. Nakon toga ušla i druga IT agencija, sad imamo treću koja se bavi razvijanjem IT tehnologija. Grad hoće da uloži u razvijanje zajedničkog radnog prostora gde će svi ljudi moći ne samo da rade, već i oni koji žele da rade, moći da nauče i da im se pronađe posao od strane njihovih kolega. To je jedan od prvih mera koje će grad preuzeti. Naravno, radimo na infrastrukturi samoj, kao što znate, postoji besplatan internet u centru koji ima dobar signal. Želimo da imamo još nekoliko tačaka u gradu gde će biti besplatan internet za ljudi koji žele da rade. Sa druge strane, radit ćemo na privlačenju IT kompanija u Pirotu, ali pre svega toga potrebno je strateški to utemeljiti. Znate sami da smo opredelili sredstva što se tiče gradskog budžeta za izradu strategije IT sektora u Pirotu. Kada se to završi, mi ćemo nakon istraživanja i preporučenih mera zaista krenuti da radimo na nekoj osnovi. Ono što se do sada radi, vidi se, vidljivo je, dakle, postoje neformalne grupe koje udružuju IT-evce, postoji ZIP centar, postoji volja gradske uprave, velika, i mislim da će se to završiti dobrim rezultatom kroz neko vreme. Kada govorimo o ZIP centru, uskoro bi trebalo da dobijete još neke prostorije koje će, kako ste najavili pre nekoliko dana, biti namenjene upravo IT stručnjaci. Da, mi smo dobili na upravljanje aneks sportske dvorane KE, gde je omladinski kulturni centar i gde je zasađeno seme zajedničkog radnog prostora. Projektno smo obuhvatili opremanje tog zajedničkog radnog prostora, samo gradska uprava preko jednog projekta, ZIP centar u konzorcijumu sa udruženjem gradnog
građana osveženje takođe. Želimo da uključimo Ministarstvo omladine i sporta, sve zainteresovane strane koje mogu da pomognu i da daju svoj doprinos, želimo da budu deo naše priče koju počinjemo da pričamo ovih dana. Sa druge strane, neće to biti samo zajednički radni prostor gde će ljudi samo raditi, to će biti i svojevrsni trening centar koji će koristiti i svi koji se bave i formalnim i neformalnim obrazovanjem, udruženja građana kojima će biti potreban prostor. To će biti jedan multimedijalni prostor gde će ljudi sa dobrim idejama razvijati svoje poslove i nadam se doprineti tom nekom krajnjem cilju, a to je zapošljavanje mladih ljudi. Pomenuli ste sada i formalno obrazovanje, koliko su po vama škole spremne da koriste sve te moderne tehnologije i da li postoji nešto što fali školama kako bi se unapredilo i to znanje samih đaka u IT sektoru? Ja mislim da postoji velika želja da škole isprate tu društvenu, tržišnu, ekonomsku potrebu za razvijanjem kadra koji će raditi u IT sektoru. Kao što ovih dana čujemo, gimnazija dobija jedno odeljenje koje će biti fokusirano na razvijanje kadra te vrste. Sa druge strane, imamo primjer da i tehnička škola ima smerove koji podržavaju tu vrstu posla, da ne pominjemo operatere na CNC mašinama i tako dalje. To je isto vrsta programiranja. Sa treće strane, gledano, škole htele, ne htele, ukoliko žele da budu konkurentni, ukoliko žele da dovoljan broj đaka koji se smanjuje u Pirotu, upišu u njihove ustanove, mora da prati potrebe tržišta. Svaki normalan svet i normalna zemlja u Evropi daje veliku ulogu školi da svoje programe menja toliko dinamično, bukvalno na godišnjem nivou. Nadam se da neće više biti staromodnih planova i programa koji su po 10, 15, 20 godina na snazi i da to neće biti sveto pismo profesorima, već da će oni imati određene standarde, određena postignuća koje treba da dostignu što kreativnije, uključujući nove tehnologije, uključujući đake i samim tim interesovanje samih učenika će biti veće čim im se nude praktična znanja. Ja znam da praksa bez teorije nije mnogo, kao i teorija bez prakse. Nadam se da ćemo konačno mi u Pirotu pionirski te dve stvari ujediniti i dobiti ljude koji imaju kompetenciju da rade ne samo u IT sektoru, već u svim sektorima, da budu konkurentni i da se promovišu kao konkurentna, kvalifikovana radna snaga, a ne jeftina radna snaga, što je bio slučaj u prethodnim godinama. Hvala mnogo. Hvala vam. Čuli smo Miloša Colića iz ZIP centra, evo stigla su već brojna pitanja, vidite, držim papire u rukama, kolega Denis je bio dežuran u redakciji. Evo, pitanja, koliko su obrazovni programi usklađeni sa stvarnim potrebama tržišta u smislu zastupljenosti obuka za rad određenim programima, posebno kod stručnih škola? Milane? Ja smatram da su naši smerovi potpuno usklađeni sa zahtevima tržišta. Ja mogu da krenem po smerovima da to obrazlažem ako ima vremena. To ćemo kad budemo radili posebno upis u tehničkoj školi, da? Da, ali smatram da smo uspeli da uskladimo. Dobro. Da li je više časova informatike nego ranije godine, Irena? Biće u ovom, da. U ovom, rekao sam već na početku da će biti u smeru... U ovom posebno, ali znači, mislim, gleda se misli u principu u svim školama, verovatno, da li ima više časova ili ne, informatike? Pa ja mogu da kažem za našu školu, to je taj gimnazijski program. Ima više? Da. Dobro. Koliko su časovi iz pojedinih predmeta prilagođeni modernim tehnologijima? Ko će? Evo, ja bih mogao da kažem nešto na tu temu, s obzirom da i u ekonomskoj školi, mada kod nas nije akcenat na informatici, ali je predmet računarstva i informatika zastupljen u sasvim dovoljnom broju časova, da svi naši učenici su osposobljeni zaista za rad na računarima, ali naravno specijalizovano za ono što je njihov predmet obrazovanja, odnosno njihovi stručni predmeti. Mogu da navedem primjer računovodstva, gde naši učenici vrše knjiženja na takozvanim elektronskim evidencijama, znači sve elektronski, izbjegavamo maksimalno da koristimo papir. Tako da, znači, s te strane i potpuno su osposobljeni, a inače malo pre pomenuto da li se prate zahtjeve tržišta, pa upravo to je i razlog što smo mi tražili da neki smer novi uvedemo, jer smo osluškivali interes tržišta, tako da... Šta fali školama u okviru IT sektora? Šta fali školama? Da fali nešto? Pa oprema sigurno. Oprema, dobro. Kako se sve obrazovanje može unaprijediti kroz IT sektor?
Jel može da se napredi? Kompletno obrazovanje? Naravno, danas konkretno što se tiče obrazovanja prosto nije moguće organizovati čas, u stvari časovi nisu više tako klasične ex katedra, nego se koriste tehnologije. Kod nas svaka učionica je opremljena video bimom, računari takođe, svaki učenik ima svoj računar za vežbe iz informatike i računarstva. Šta kažu učenici i kakve je njihovo interesovanje za napredna znanja u ovoj oblasti, sve troje ste profesori? Pa svi sada su tendencije da se stiču ta funkcionalna znanja, primenjiva, takođe da se obuče učenici da se za samo učenjem kasnije, da mogu da koriste tehnologije u učenju, da koriste internet. Dobro. Tako, inače, da dodam samo kolegica, ja, ovako rekla, mislim da moramo imati u vidu da učenici koji su sada srednje škole, evo već naredne godine, izlaze posljednje generacije prethodnog veka i možemo da kažemo da su ovo generacije 21. veka. Deca dolaze već prilično dobro pripremljena za rad sa računarima i na nama je da ih pratimo i na neki način vodimo, a inače nastava bez primjene informatike mislim da više nije moguće. Zaključak je može i mora da se primjene. Evo, imali za tebe pitanje. Ima li tehnologija koje su trenutno školama nedostižne? Pa u ovom veku ja stvarno ne vidim da neka tehnologija da je nedostižna. Recimo šta bi ja voleo, recimo vama fali u školi? Šta bi ja želeo? Dobro, okej. Okay. Ja bih želeo recimo jedan veliki obradni centar. Znači to je vrlo skupa... Obradni centar koji u sebi sadrži glodalicu, strug, koji imaju jake privatne firme. I mi ćemo u tom smeru preko donacije da idemo. E, upravo... Znači smo odlično opremljeni, ali eto, to ostaje kao želja. Kad govorimo o firmama, je upravo za tebi još jedno pitanje. Kakve je saradnja škola sa IT preduzećima i firmama? Odlična saradnja sa elektronskim fakultetom, sa firmama koje imaju proizvodnju u Pirotu, počeo od Ter Inženjeringa, The Company, onda, kako veše... Tiger Tires. Dobro. Simcom. Ok. Evo pitanje za sve troje. Koliko vi kao profesori koristite moderne tehnologije za pripremu i realizaciju časova? Pa rekli smo već da je to prosto zjavno. To je neizbježno. Koliko je saradnja sa školama pomogla za inovativni pristup nastavi kod nas? Tako glasi pitanje. Koliko je saradnja sa školama, možda se misli na privredu, pomogla za inovativniji pristup nastavi kod nas? Pošto vaše učenici obavljaju praksu u raznim firmama, pogotovo učenici tehničke škole i ekonomske. Da, dobro. Da li su elektronski dnevnici jedan od prvih koraka ka potpunom usmeravanju obrazovnog sistema ka modernim tehnologijama? To bi mogao ja. Izvoli. Mislim da je to veoma veliki korak unapred i da je to jako korisno da sa jednog centralnog mesta postoji uvid u ceo sistem. Ja sam projektovao elektronski dnevnik. Ali ga još nemate u školi? Jel ga imate? Ja sam projektovao pre nego što je krenuo sistem iz ministarstva i on koristio je Sveti Sava. Da. I bio je, škola Sveti Sava je radila godinu dana sa mojim dnevnikom, bili su vrlo zadovoljni. 8. septembar je radila sa drugim sistemom koji šalje SMS poruke kad deca izostaju. I onda je krenula ta priča iz ministarstva, tako da je to moje došlo u drugi plan. Tu je ostalo, da, dobro. Ali smatram da je ideja fantastična. Imaju li škole dovoljno stručnih kadrova? Milane, mislim da je to za tebe kao direktora škole, mogu da kaže Irene i Saša, kad govorimo o IT sektoru, o IT tehnologijama. Tehnička škola ima odličan stručni kadar, ima 15 elektroinženjera, 13 mašinskih i 4 saobraćajna. Svako od tih inženjera ima svoju specijalnost i postoji niz kurseva, svako se odlučuje, da kažem, postoji tabela sa krstićima. Svako ide tamo gde treba i vrlo se ulaže u edukaciju, stručnu, ali ne samo u stručnu, nego i u edukaciju koja se odnosi na pedagogiju i psihologiju i način na koji će nastavnik da pristupi učenik, oni se svi sad nalaze u tom nekom periodu kad... Da. Njim potrebno, da. Naravno. Da, kad treba tu energiju usmeriti na pravi način. Ekonomska gimnazija? Takođe, stalno, kao što je rekao kolega, stalna edukacija u svim oblastima, i stručni seminari, i pedagoški.
Tako i kod nas je, što se tiče nastave u predmetu računarstva i informatika, imamo visoko stručne i visoko obrazovane kadrove koji prate, znači stalno inoviraju, savremenjuju nastavu, kako jer znamo da ovde znanja se amortizuju u roku od par meseci i stalno tehnologija napreduje i stručnost, tako da kolege koji rade u tom delu sa računarima, decu pripremaju za rad samostalan, a sa nama u korelaciji i koordinaciji vezano za naše predmete postižemo da u toj sinergiji deca budu na lak način savladavaju i ovladavaju problematikom vezano za ekonomiju. Imamo samo još nekoliko pitanja, polako privodimo kraju, izvoli. Pa to što tehnologija ide stalno napred, što se pojavljaju novi programski jezici, da to nije toliko strašno, recimo, ako se nauči, sad primjer navodim, objektno programiranje i koristi se C#, filozofija je ista i vrlo lako će đak da pređe recimo na objektno Java programiranje. Sintaksa se svodi na 30-40 ključnih reči, znači ako se usvoji logika i filozofija ne uči na pamet, vrlo lako oni mogu da se transformišu, to ne treba da ih plaši. Dobro. Provena tehnologija. Hoće li biti prekvalifikacija u školama i da li će zbog novih odeljenja možda pojaviti tehnološki viška kad govorimo o novim zanimanjima, odnosno možda o gašenju nekih smerova? Dobro, vas dvoje ste profesori, znači vi možda nemate te informacije. Dobro, pratimo niste, tako da možemo ali, nešto. Gašenja sigurno neće biti. Neće. Dobro. Isto je u ekonomskoj. I još dva pitanja, imaju li što, to onda smo već nešto odgovorili oko kadrova, ali imaju li škole dovoljno opreme i kadrova? Na kraju da zaokružimo sa posljednjim pitanjem. Opreme dovoljno imamo. Ima dovoljno, tehnička škola se mnogo gradi, vi vidite da je... Jeste završili radove? Pri kraju su. Gradi se, skoro je dupliran taj prostor, okolo se gradi parking, ali što se tiče opreme i kadrova, tu su ulaganja veće, samo se s polja ne vidi, tako da ima dovoljno i kadrova i opreme. Dobro. Gimnazija, Irena? Takođe, gimnazija, rekao sam već da svaki kabinet opremljen tehnologijom, takođe konkurisali smo za digitalne učionice koje najavljuje Vlada Republike Srbije. Tako da to je isto neka novina, da. Ekonomska škola takođe, što se tiče opreme, ja sam zadovoljan, učenici su zadovoljni. Mi imamo 4 specijalizovana kabineta sa po 15-16 kompjutera, znači gde se tu izvodi samo nastava vezana za informatiku i za takozvani rad u birovu, odnosno virtualna preduzeća gde učenici simuliraju rad kao u stvarnim kompanijama. Takođe, svi ostali kabineti, bez obzira što nisu specijalizovani, imaju računare i svu moguću dodatnu opremu. Imamo takozvanu pametnu tablu koju koristimo u multimedijalnoj učionici. Svi kabineti su klimatizovani, ja to često potenciram kad vršim promociju naše škole kod malih maturanata i zaista mislim da je zadovoljstvo učiti i raditi u ekonomskoj školi Pirot. Dobro. Evo, došli smo do samog kraja, još 2 minuta do kraja emisije. Vreme je brzo prošlo, da smo malo pre konstatovali dok je išao jedan od priloga. Dakle, na kraju kratko da zaokružimo. Dakle, tema naše emisije je bila koliko su pirotske srednje škole spremne za nova zanimanja, IT sektor i nove tehnologije i kako prate potrebe tržišta. Kratko, završna reč. Milane, Milan, Irena, Saša. Mi se trudimo da budemo usklađeni sa potrebama tržišta i ja smatram da smo mi u potpunosti uspeli da se uskladimo sa time što te učenike čeka dalje. Irena? Novo IT odeljenje od ministarstva je, dakle, prepoznat potreba za tim, za takvim obrazovanim kadrom. Trenutne potrebe u Srbiji 15.000. Naši učenici će biti mnogo dobro pripremljeni za dalje studije. Isto tako moći će da rade posle srednje škole. I to je, ja mislim, sasvim dobra reklama, s tim da se još i obrazuju široko, kažem opet, ne moraju da se bave IT sektorom, mogu da studiraju druge studijske programe, ali da uvode tu digitalizaciju koja je sve prisutnija u savremenom društvu.
I na kraju ekonomska škola? Ja ću iskoristiti priliku da na kraju još jednom napomenem da ćemo mi upisati ove godine, znači, 4 odeljenja gde će biti prisutni finansijski administrator, službenik u bankarstvu i osiguranju, ekonomski tehničar i naravno kulinarski, odnosno ugostiteljski tehničar. I mislim da svaki od ovih naših malih maturanata koji sada razmišlja o tome šta da upiše za nastavak školovanja može da pronađe sebe u onome što nudi ekonomska škola Pirot. Pa mi ostaje samo da na kraju im poželim da na predstojećoj maturi postignu maksimalan broj bodova, da izraze želju da šta će dalje da nastave da se školuju i bilo bi mi drago da ta prva želja bude ekonomska škola Pirot, pa da se od septembra meseca družimo. Da, i da ekonomska škola dobije novo odeljenje. To smo to ćemo saznati, da, mislim da je to sigurno. Za koji dan ćemo biti 100% sigurni. Hvala što ste bili gosti emisije Pod lupom. Mislim da je tema bila vrlo interesantna. Ja sam rekao tokom emisije, mi ćemo pojedinačno govoriti o svakoj školi kad bude poznat, da kažemo, kvota upisna, kad ministarstvo odredi ta i kad bude došao rok za upis u novu školsku godinu. Hvala još jedan put. Hvala i vama. Hvala i našim gledalcima. Gledali ste još jedno izdanje emisije Pod lupom. Tema je bila, dakle, obrazovanje. Moje ime je Zoran Panić. Pozdravljam vas, sutra vas čeka kolega Denis Ranđelović u emisiji Skener, a mi se ponovo vidimo za 15 dana u ovoj istoj emisiji sa nekom novom temom. Prijetno.